Posle nedelju dana ponovo smo u emisiji Sugrađani i evo prilike za nas da nekoga novog upoznamo. Dobijete jednu vizit kartu, piše Centar za edukaciju i marketing i to zvuči prilično opšte. Jedna opšta formulacija, ne znamo šta se iza toga krije, a Snežana Ivanović, koja je direktor ovog centra, će nam reći šta možemo da očekujemo kada dođemo u centar. Pa, mi smo 2009. godine pokrenuli Centar za marketing i edukaciju, poznati kao EMC. To nam je onako neka skraćenica i čini mi se da više ljudi zna za EMC nego za kompletan naziv kako smo morali da damo. Mi se bavimo, znači, dizajnom, pripremom za štampu, izradom reklamnog materijala kompletno i kroz oblast marketinga i imamo deo koji se tiče edukacije. Konkretno što se tiče edukacije, prvo smo krenuli sa školom računara, a kasnije su se tu priključili još neki seminari, pa eto sada iza sebe imamo i neki niz seminara vezanih za prodaju, brendiranje, marketing, a kasnije su se priključili i ovi sada već popularni Kako do posla, imali smo neke seminare vezane za ljubav i tako dalje. E pa lepo, mi ćemo posle se vratiti na ovu priču, a za početak da kažemo da si i ti svojevremeno bila u različitim poslovima, da si mnogo toga promenila da bi došla do ovoga gde si sada, pa su to bili, koliko ja znam, i posao novinara, radijskog, i fotografija i još mnogo toga, a ti ćeš nam reći šta je prethodilo. Da. Pa evo, ja sam, da se pohvalim ili pokudim, ne znam sad kako bih to nazvala, rano krenula da radim, još za vreme srednjoškolskih dana. Neki moj prvi posao je bio onako jako lep, takođe bila sam instruktor plesa, radila sam sa decom, ali nešto kratko je to bilo, nije baš bila neka dugogodišnja karijera, a ono što me je onako dosta dugo zadržalo za sebe jeste novinarstvo, tu sam se 10 godina bavila novinarstvom. Kasnije sam preko toga prešla, znači pa sam se bavila, pošto ja sam inače inženjer informatike, završila sam informatiku i bavila sam se uglavnom računarima i slično, pa sam onda radila i kao dizajner, radila sam, ne znam, i vezano za fotografiju i tako dalje i nekako sam se obrala u poslovima marketinga, gde sam kasnije osnovala svoju firmu koja se bavi konkretno marketingom i ono što je moja od uvek bila ljubav jesu predavanja, jeste edukacija, pa sam onda žela eto da spojim lepo i korisno pa da na neki način krenem da se bavim edukacijom, da eto ljudima prosto prenesem neka svoja znanja. Upravo to, kao da si sama predosetila da će ovo biti tvoj put, pa si prošla ta različita iskustva i evo sada drugima prenosiš kako do posla. Yes. I kako preći, kako započeti taj neki novi život kada su nam možda sve nade ugašene. Pa, mnogi ljudi smatraju da je teško doći do posla. Mislim, definitivno i jeste. Ne mogu sada da kažem, sad ne znam, lako je, u bukvalnom smislu svako može da dođe do posla i slično. Znači, postoje neke onako stepenice koje su potrebne da se pređu da bi se uopšte došlo do sreće. Znači, kompletno šta sam ja sada kroz tu neku moju ediciju Život je lep htjela da predočim ljudima jeste da je u stvari život lep. I da u stvari naša kompletna svrha treba da bude da nam život bude lep, da budemo srećni. E sada, da bismo bili srećni, potrebni su neki preduslovi da se ispune, pa između ostalog recimo i ljubav. Znači, konkretno moja prva knjiga je trebala da bude ljubav, ali evo, ispostavilo se da je ipak prva kako do posla. Naprimjer, na prvom mjestu treba da bude ljubav, na drugom mjestu treba da bude novčana satisfakcija, samim ti da bismo došli do novčane satisfakcije moramo da imamo i posao i slično, pa onda između ostalog je isto važno, znači ono kako da dođemo do posla. E sada, tu sam konkretno došla do nekih ideja koje smatram da su onako dosta dobre, a ljudi nisu možda razmišljali na taj način, da u stvari mi krećemo na pogrešan način da tražimo posao. Kako današnja omladina uopšte bi bilo ko, ne mora da bude samo mladi, recimo i stariji, kako traže posao. Znači, klasičan neki put i ne znam, mi smo završili tu i tu školu, onda naiđemo na neke oglase za posao bilo gde, znači u oglasima, preko infostuda, biro za zapošljavanje i tako dalje. I što se onda dešava? Onda se dešava da mi u principu pošaljemo neke svoje CV-e na raznorazna mesta gde budemo ili ne budemo pozvani, a posle toga naravno budemo ili ne budemo primljeni. E sada, moje neko viđenje je da je tu velika greška.
Znači, nije potrebno tako da se traži posao. Na prvom mestu, znači, opet da se vratim na početak, jel tako, znači, bitno je da nama život bude lep, odnosno da mi budemo srećni. Znači, to je primarna neka strana koju treba da ispoštujemo. I na taj način tražimo posao. Znači, gledamo šta mi volimo, koje zanimanje nama leže, šta bismo mi volili da radimo u životu. I tu postoji neki niz koraka koji treba da se prođu da bismo uopšte tražili posao. Tek na osnovu toga se bira posao i poslodavac, pa se tek na osnovu svega toga piše CV, motivacijno pismo i onda se šalje konkurs za posao. Znači, ja sam tu kompletno izokrenula neku tu sistematiku traženja posla i mislim da to daje mnogo bolje rezultate, bar su ovi dosadašnji polaznici tako dobro prošli. Znači, na taj način kada tražimo posao, mi ćemo biti i srećni i zadovoljni. Za razliku opet od onoga tipa, ne znam, ovamo je raspisan oglas za posao, mi smo tu konkurisali i radimo neki posao koji nam ne odgovara, ne volimo, mrzimo jutro, mrzimo ponedeljak, ne volimo da ustajemo i tako dalje. Znači, to je nešto što nam svakako ne treba u životu. Dakle, uvek polazimo od sebe. Jeste. Pre svega i onda se otvaraju putevi. Otvaraju se onda sva vrata i svi putevi, da. I sad ja opet kroz knjigu, znači, jedna od najvažnijih stavke koje nekako mi uvek propustimo da uradimo jeste da upoznamo sebe. Znači, to je jedna od velikih mana svih nas. Znači, ja u neko davno vreme nikada nisam nije nešto bila bolje. Znači, u bukvalnom smislu mi uvek gledamo kako da ispoštujemo nekog drugog, kako da konkurišemo na posao, kako da se dodvorimo poslodavcu i sl. Znači, važnije je mnogo situacija, znači, da mi upoznamo sebe, da vidimo šta mi volimo, šta je to što nas ispunjava, šta je to što nas čini srećnim, jer samo na taj način mi možemo i nekog drugog da usrećimo. Znači, mi ako se pojavimo na bilo kom poslu gde ne volimo da dolazimo na posao, gde ne volimo okruženje, gde ne volimo da radimo to što radimo i slično, znači, mi svakako nećemo biti srećni, a samim tim nećemo moći ni da damo svoj maksimum. U tome je i poenta. A pak, sad recimo, ako vi radite nešto što volite, onda to u stvari nije posao, to je ljubav. Znači, vi ste srećni celoga dana. Eto, pa mi nismo rekli, a ti si samo otkrila da u stvari i pišeš, i da sve to postoji u tvojim knjigama, ti recepti, da ih tako nazovemo. Pa ja sam konkretno, sad prva je izašla ova knjiga Kako do posla, inače ja sam planirala da uradim tri knjige, od toga je prva već skoro urađena i koja je trebalo da bude prva, to je Ljubav. Naime, htela sam da napravim ediciju koja se zove Život je lep. Znači, u bukvalnom smislu, znači, sa tim nazivom Život je lep, gde je prva neka knjiga trebalo da bude Ljubav, i kažem opet, eto, već sam i završila, nego to sve treba da se uobliči, onako, nisam još uvijek potpuno zadovoljna čitavom tom pričom. A onda se nekako, eto, kroz sa radom sa raznim udruženjima i slično, znači, pojavila se neka priča kako do posla. Pa se posle sam razmišljala, eto, pa možda već sam imala već i pripremljena ta predavanja i nekako i situacija u zemlji je takva da ljudi definitivno ne mogu da dođu do posla i često se postavljaju pitanja, mislim, naravno i kod mene dolaze ljudi koji traže zaposlenje i tako dalje, znači dosta je ljudi bez posla, dosta je ljudi nesrećno na svojim radnim mestima i tako dalje, pa sam onda rekao, ajde, možda je bolja varijanta da prvo završim tu kako do posla, nekako takav i jeste sled, je li tako, život, šta prvo krenemo u školu, završimo školu, zaposlimo se, pa se onda udajemo, rađamo decu i tako dalje, pa onda ajde, neka bude tako ta priča, znači da prvo nađemo posao, pa onda ljubav, pa onda treće bi trebalo da bude život. Ja se nadam da će tako biti. Znači, sve će biti. Znači, svi su pod radnim nazovom uputstvo za upotrebu. Ova prva je Kako do posla, naredna će biti Ljubav i treća će biti Život. Ono što je meni interesantno u svemu tome, kako si ti i kada prelomila da će ljudi u tebe imati poverenja kada izađeš pred njih sa takvom pričom. Dakle, to sticanje poverenja nije ni malo jednostavno i to je, pretpostavljam, bio jedan proces. Pa evo, ja sad volim da se vratim u neko opet stara vremena, recimo, šta je meni bilo interesantno kada sam išla u srednju školu, pa sad verovatno su to i svi imali, ali na kraju školske godine uglavnom su profesori nam davali da radimo predavanja. Znači, ono, nauči se neka lekcija, zadnje lekcije u školi, pa onda je bila neka priča tu,
te lekcije naravno nisu bile interesantne, nije to bilo zanimljivo, mi smo uglavnom svi to jedva čekali kad će završiti čas, da oni upišu neki plus na konto trude i slično, ali meni je to bio neki izazov, znači ja sam to stvarno volela i bilo mi interesantno jeste da su neke teme bile skroz nezanimljive. I sada, međutim, ja sam ih u principu onako upakovala kako bih to predstavila đacima, da to njima bude interesantno, pa sam čitala iz raznoraznih nekih priručnika šta bi to bilo, pa novine i tako dalje. I onda je bilo interesantno da su se ta predavanja pretvarala u pravo malu seansu. Znači, ono što je bilo interesantno jeste da bi zvonilo za kraj časa. Kažem opet, znači, inače to priča neka, nauči se lekcije napamet, neko izađe, ispriča i tako dalje. Ali ja sam to stvarno shvatila onako dosta ozbiljno i bilo mi interesantno da su đaci postavljali pitanja. Znači, što vrlo retko se desi, čak i profesora nekom da postavi pitanja. A tako na neke te nezanimljive teme je bilo to interesantno. E sada, ja sam tu nešto otkrila da bi zaista volila da se bavim predavanjem i da budem profesor ili nastavnik ili tako nešto. Ali eto, igrom slučaja, znači, život vas uglavnom odvuče na neku drugu stranu, tamo gde treba da bude u stvari. Pa sam završila sam eto informatiku, nisam se zaposlila odmah u prosveti. Kasnije je to već bilo onako i nezanimljivo, već sam radila dosta dugo. Posle kada smo otvorili svoju firmu, ajde, rekla sam, ajde, možda bi to bilo interesantno. E onda se dogodila jedna interesantna priča. Mi smo se počeli da sarađujemo sa udruženjima nekim, znači sa udruženjem mladih menadžera i sa kancelarijom za mlade, i oni su nas pozvali da radimo neka predavanja. Ta predavanja su bila za studente, pa sam ja prilagodila čitavu tu priču, znači jačanje samopouzdanja i predstavljanje i pisanje CV-a i tako dalje, znači neke od tih seminara. I ono što je bilo interesantno opet jeste da su stvarno polaznici bili prezadovoljni. I ono još što mogu da se pohvalim, mada su mi kasnije rekli da to nije baš uobičajeno, ali imam za sada da čuknem u drvo onako maksimalne ocene, znači stvarno nemam slabih ocena što se tiče predavaštva. I to mi onako otvorilo opet neku snagu da prosto nastavim da se bavim time, da prosto je važno u stvari kako ćete preneti ljudima ta znanja. I ja volim inače da radim tako u nekim manjim grupama, to manjim grupama podrazumijem do 20-ak polaznika, zato što tada imam interakciju sa njima, znači tada mogu da komuniciram. Na taj način mogu da čujem i njihova pitanja i slično. Već kada su veće grupe u pitanju, onda, znate, dok ovaj prvi ispriča šta je imao, već onaj 55 i više ga i ne zanime, ljudi nemaju strpljenje mnogo da slušaju. Ali to je onako interesantno i zanimljiva su mi ta njihova pitanja, šta njih plaši, njihovi strahovi, recimo, po pitanju uopšte zaposlenja, kako će se oni predstaviti poslodavcu, da li će oni njih prihvatiti i tako dalje. Ali činjenica je da u stvari ništa ne treba da budu do to što jesu, samo u najboljem mogućem izdanju. Znači, to je jedina poenta. I bilo je veoma pozitivnih efekata, dakle, neki ljudi su veoma lako i brzo dolazili do posla. Yes, i yes, zato smo mi ovde da zabeležimo i ta njihova iskustva, ti ćeš nam preneti. Pa, meni su onako interesantne, ja sam imala dva niza predavanja, jedan je bio sa udruženjima gde nisam radila kompletno predavanje, znači njima sam radila samo delove, tipa ili samo pisanje CV-a, pisanje motivacijnog pisma, samopouzdanje i slično. I sa nekolicinom ljudi sam radila kompletna predavanja, kako do posla, ta predavanja traju 30 časova, mi to produžimo, bude to i do 40 časova, ali u principu je neka izvorna priča da bude 30 časova, gdje oni dobiju kompletne instrukcije kako se traži posao. Znači, od predstavljanja, to najviše uvek volim, znači da se oni prvo meni predstave kako bi se oni u stvari predstavili poslodavcu, pa onda mi radimo čitav taj niz, znači upoznavanje sebe, kako vas vidi okolina, šta su vaše pozitivne osobine, šta vi volite da radite, šta okolina vidi u vama kao potencijale. Pazite, i to isto može da bude interesantno zato što možda mi volimo nešto, ali nismo skloni tome. Recimo, najpoznatije je ona tipa, volim da pevam, ali ne umem, jel' tako? Pa sad ja hoću da budem pevaljka ili da se bavim muzikom, ali to mi prosto ne ide, da, neka ta priča. A pak okolina je dosta dobar kritičar i ona ume da prepozna neke kvalitete u nama. E sada, kada vi prosto radite nešto, a neko vas pohvali, i ako vi ne smatrate da je to nešto spektakularno što obavljate, okolina može da prepozna te vaše potencijale. Zato je isto jako važno da slušate šta kažu roditelji, prijatelji, nastavnici, komšije, znači ono u bukvalnom smislu, kogod vas pohvali za
nešto. Znači da se vi prosto pronađete tu i da vidite možda nešto vi niste planirali da radite, a dosta dobre rezultate dajete. I onda na osnovu toga se, kažem opet, traži poslodavac, znači na osnovu svih naših kvaliteta i na osnovu toga šta nama leži, mi tražimo poslodavca. I na osnovu toga mi pišemo CV. Znači, ne piše se, sad gde opet ljudi greše, šta bih ja to istakla, znači, piše se klasičan neki CV i onda vi prosto predate taj CV nekome tamo i onda ga oni odbace. I vrlo često se dešava da kaže, evo, čitala sam pre neki dan kao, poslala sam 1429 CV i nikome nije primio. Ne mislim da neće baš niko da ih primi, nego je poenta da se nisu posvetili tome. Znači, možda na pravi način. Znači, onog momenta kada se vi posvetite, kada vi izaberete firmu za koju želite da radite, pa onda proučite čime se oni bave, kako biste vi unapredili to poslovanje i tako dalje, onda na taj način vi dobijete satisfakciju, jel tako, neku, jer će taj neko shvatiti da ste vi konkurisali kod njega. I onda, koji su to konkretno poslovi bili na kojima su tvoji klijenti našli? Pa, bilo je raznih struka, bilo i sa fakultetima i bez fakulteta i slično. Znači, bila sad meni onako najinteresantnija jedna priča ženice jedne. Znači, ona je u tom trenutku bila dve godine, u bukvalnom smislu nije mogla da nađe posao i bila je samohrana majka, znači razvedena, najgora moguća, znači situacija, privatno stanu i tako dalje. Ja se sećam da je ona rekla, eto, meni je, ja moram dete da hranim, sve ostalo mi je nebitno, ali eto, moram nešto da radim. I sad, kroz tu neku priču, mi smo razgovarali, ona je završila sasvim neku 10. školu, mislim, konkurisala je za razno razne poslove i tako dalje. I onda sam je pitala, a šta ti voliš da radiš? I onda mi ona rekla šta sad konkretno voli da radi. Ja sam rekla, što ne konkurišiš recimo u tim zanimljima? Ona kaže, ali ja nemam školu za to, nisam završila i tako dalje. Ja kažem, pa dobro, mislim, možeš da pokušaš, definitivno. I ona je stvarno pokušala i u prvom momentu se zaposlila u nekoj firmi koja već je bila na izdisaju u tom trenutku kada je ona već konkurisala, ali to je dalo nekako snagu da naredni njen CV preda za neku firmu koja je dosta uticajnija, koja je bila, mislim, onako bolje stojeća. I onda što je meni fascinantno jeste da je u roku 3 meseca postala šefica, znači, što nije nemoguće. Znači, pazite, od samohrane majke, žene koja nije mogla da nađe posao nigde, ili dobije posao, nađe posao, da otkaz, dobije otkaz i tako dalje. Znači, ona je postala šefica nakon 3 meseca, recimo, u toj vodećoj firmi. I ono što je meni jako drago, evo, posle 4 godine, mislim da je prošlo od kako je ona bila na tom seminaru, sad je otvorila svoju firmu. Tako da, mislim, ono, definitivno, ljudima je potrebna ta pokretačka snaga da prosto kažu da mogu ja to. Osim što organizuješ edukacije, da li to znači da neko može ovde da dođe, dakle pojedinac, da se zainteresuje za tvoju priču? Hoće li je dobiti? Može, naravno. Ja mislim, dijelim i besplatno savete, mislim, pored te škole koja se eto nešto naplaćuje, mislim da nije nešto pretjerano skupa, ali u svakom slučaju, znači, ja i besplatno dajem savete, radim sada kao kolumnista na 2 lokalna sajta, na Infokg i Kaldramaš Kragujevac i na mom sajtu emancenter.com imaju takođe neke priče koje su vezane za to, takođe postoji knjiga koju mogu da prosto prouču. Ja svakome, već sam i u knjizi tamo napisala da u bukvalnom smislu svako ko pročita to ima bilo kakvih pitanja, znači nedoumice ili bilo šta da mu je sporno, ima i email adresu, ima, znači, knjiga.kakodoposla@gmail.com, znači može u bukvalnom smislu svako da postavi pitanje koje god vezano za zaposlenje i uopšte za bilo šta što mu je drugo interesantno. Dobro, samo treba da te nađu, mi ne možemo da otkrimo gde se nalazi tvoj centar za edukaciju i marketing, ali svejedno otići ćemo sada da vidimo kako izgledaju knjige i prelistati ih. Trebalo je da bude knjiga o ljubavi, ali se ipak desio drugi naslov i drugi sadržaj, Kako do posla. To su te knjige koje vidimo i koje će nam pomoći da dođemo do posla. Ja se nadam. Da bi nekom uopšte mogli da pomognemo, moramo prvo da želi da pomogne sebi. To je prva i prevashodna stvar. Znači, bez nas nema ništa. Znači, u bukvalnom smislu, šta god da želimo, sva snaga je u nama. Sad konkretno, knjiga je, malo pre sam napomenula, ali tako, znači, napisana je u bukvalnom smislu sa svim poddetaljima, kako, znači, od toga kako da upoznamo sebe, kako da pronađemo posao, kako da napišemo CV, do nekih drugih
zanimljivih takođe detalja, kako do veće plate, kako se predstaviti poslodavcu, kako se ponašati na poslu. Ima i dodatak uključujući, ne znam, i bonton pokretanje sobstvenog biznisa, jedan interesantan deo, recimo, đavo nosi pradu i tako dalje. A ono što je meni još interesantno jeste, ja sam odvojila za čitaoce naravno i svesku uspeha, koji izgleda ovako, znači prvi taj deo je, kroz celu knjigu postoji deo, znači opet upoznavanje sebe, što je jako važno, i gde u tom prvom delu oni treba da navedu odgovor na ona sva tamo pitanja postavljena, znači ono, u čemu su dobri, šta vide kao svoje kvalitete i tako dalje. Ali to važno je i zapisati. Jeste, jeste, da. Zašto je važno zapisati i zašto je meni uopšte važna ova sveska uspeha? Pazite, kažu opet psiholozi, neka istraživanja su pokazala da recimo na nekih 9 ne, mi dobijemo jedno da. Znači od 10 nekih odgovora mi ćemo dobiti 10 puta, znači skoro ne može, nije to dobro, nećeš ti to uspeti i tako dalje. Koji razlog zašto to ljudi rade, ne znam, ali prosto u našoj psihi mi smo skloni da sve negiramo. E sad, ako vi kažete ja sam naučio da vozim Rolls-Royce ili bicikl ili kola ili tako nešto, znači vi ste već napravili neki pomak i već ste nešto uspeli da uradite. Ako ste jednom uspeli bilo šta da uradite, pa i da prohodate, znači ništa više, eto, ne mora, znači od toga, znači ako ste bilo šta uspeli da uradite, znači uspećete bilo šta drugo u životu. Razumete, znači od nekih minornih stvari, da peglamo veš, da, ne znam, operamo sudove, da skuvamo ručak, znači u bukvalnom smislu sve što ste uspeli da uradite u životu, to je pokazatelj da ste vi kvalitetna osoba. Razumete? Znači to je, i to je jako važno. I sada kada vam se neko pojavi tamo ko kaže, znaš šta, ti u stvari ne vrediš toliko i tako dalje, a vi kažete, aha, evo, ja sam uspela sve to i to da uradim, jel tako, ako sam uspela da završim osnovnu školu, znači ja sam sposobna osoba. To kažemo sami sebi, a imamo podsjetnik da je to tako. Imamo podsjetnik da se prosto podsjetimo da mi nismo neko ko ne vredi. Znači da bilo šta u životu što smo uspeli da uradimo, to treba da se ceni, odnosno to mi treba da cenimo. I da ako smo bilo šta uspeli jednom da uradimo, uspećemo i bilo šta drugo da uradimo. Znači bilo šta da se postavi kao neki cilj ispred nas. Drugi deo knjige, da, i sad isto je ovi, zašto sada ja sada spominjem ovo hodanje. Pazite, svaka majka naravno nauči dete da hode, je li tako? Znači i ona u bukvalnom smislu, znači, da sve od sebe, i dete pre nego što prohoda, ono 1000 puta i padne i ustane i razbije glavu i polomljene su kolenice i tako dalje. Šta se zbiva? Nijedna majka nikada nije svom detetu rekla, e, nemoj ti to, ti si razbio sada glavu, nemoj više da hodeš, to nije za tebe. A dok sutra, ako dete pokuša da pokrene sopstveni biznis ili da uradi bilo šta u životu, upiše neki fakultet koji se njemu dopada ili školu ili bilo šta, on će da kaže, e, pa nemoj, nije to za tebe, pa nećeš uspeti, pa to je teško i tako dalje. Ništa nije teško. Znači, u bukvalnom smislu ništa nije teško. Znači, sve što budete hteli da zamislite u životu, u bukvalnom smislu sve je lako. I moramo se osloboditi uticaja drugih. Dakle, verovati u sebe, isključiti sva mišljenja sa strane i usmeriti se ka cilju. Jeste. Znači, to što ljudi kažu da je nemoguće, to samo do tada možda niko nije uradio, razumete? I Aleksandru Belu su rekli, mislim, šta će ti telefon, čak su ga proglasili ludakom, neka su mi, tako dalje. Pa što su rekli Nikoli Tesli, mislim, kada je pokušavao da osmisli struju slično. Mislim, pazite, znači sve inovacije koje su bile, taj neko je dobio ne. Znači to ne može da se uradi, to neće uspjeti i tako dalje. Da je neko pre, ne znam, 30 godina, kada su postojali računari koji su zauzimali cijele prostorije, rekao je, bit će PC računar, ljudi će to koristiti svakodnevno i tako dalje, neko bi mu rekao, ej, ti si blesa, vidiš da kako ćeš sada jednu ogromnu prostoriju da pretvoriš u tablet. Mi svi danas koristimo i tablet računare i to sada sve teže da se smanji i tako dalje. Ja se zahvaljujem na ovoj lepoj priči. Vama, poštovani gledalci, rekoh da ćete nešto naučiti i zaista je tako, naučili smo nešto svi zajedno. Za nedelju dana ponovo budite u emisiji Sugrađani.